Ništa danas, Stanko. Biće. Već. A da vidiš neki dan. Ma to samo jedna za drugom. Tap. Ajde, daj mi ovaj zajebao. Jedno 4-5 komada je bilo, pa boga mi po 4-5 kila. Ali to ništa da. Nije to ništa. Ja nedavno otišao u lov, ugleda zeca, tup, pade zec. Ja tamo da ga ubacim u rusak. Otamo ide auto, dvoje u auto. Stadoše, šta je to? Kontam, prijavit će me, jevi ga. Tup, i njih ja. Otamo ide šumar. Šta ću? I njega. I šumara, jebote, taman što sam ga koknuo kad oni autobus stade. Izlaže neka djeca.